Naše lovkinje na demone se okupljaju jer uskoro imaju koncert. Fanovi već čekaju njihov izlazak. A šta ovdje radi zli demon? O ne, samo ne to. Uzeo je Rumi. Kako to? A gde sada? Treba da izađu na scenu za 10 minuta. Wow, to su moje omiljene pevačice. Ja sam vaša velika obožavateljka. Mogu li da se slikam s vama? To je bio moj san. Hvala puno. Šta je ovo? Planirate da napravite Rumi od mene? Ozbiljno? Da, sve si dobro razumela. Napravit ćemo od tebe Rumi. Dakle, hajde da počnemo sa tvojom protezom. Moraš je skinuti. Da, tako je. Izgledaš mnogo bolje. A šta ti je na nosu? Bulice. Treba ih se rešiti. Daj ruku ovamo. Dakle, prvo stavljam meku penu. Da. Hajde, nanesi je na lice. Tako je. Trljaj. Dobro. Aha. Super. A sad se umij. Ovako je mnogo bolje. Hajde da nastavimo s radom na licu. Sad ću te našminkati. Rumi uvek koristi šminku pre nastupa. Još par dodira i eto, izgledaš prelepo. Šta radiš? Šta je? Moram da idem pre koncerta. A i drvenim štapićima je lako staviti šljokice. Da, tako izgledaš još bolje. Aha, a ja ću ipak dodati ruž na usne. Sa njim izgledaš mnogo bolje. Odlično, hajde da zapalimo jedan selfie. Mira, uspeli smo sa prvim korakom. A šta dalje? Frizura? Ali moja kosa nije kao kod Rumi. Nema veze, znam kako to da popravim. Samo treba da pustimo kosu. Aha, skini sve suvišno. Tako je bolje. Jo, tvoja kosa je tako zapetljana. Upse. Nema veze. Pomoći ćemo ti da je ofarbaš. Mora da bude ljubičasta. Tako je bolje. Wow, super! Ali nemaš platanicu kao ona. Hajde da ti napravimo jednu. To nije teško. Znam kako Rumi pravi svoju frizuru. To je to. Ostalo je samo da vežemo. Ne! Gumica je pukla. Treba naći novu. Mislim da su gumice tamo. Hajmo. Jao, izvini, molim te. Dakle, ne, nema gumica. Šta da radim? Ideja. Pođi za mnom. Gde li su? Jao, nigde ih nema. Čekaj malo. Imam ideju. Koristit ćemo spajalicu i mašnu. Gotovo. Dodat ćemo malo ukrasa i to. Wow, tako sam lepa. Sviđa mi se biti Rumi. Osjećam se sjajno. Hajde da se slikamo. Cool. A šta ćemo raditi dalje? Jeli? A dalje, moja omiljena faza. Odeća. Obožavam da pravim kombinacije. Joj, tvoja odeća je strašna. Hajde da te presvučemo. Probaj sve što imaš. Hajde, čekamo. Pokaži nam. Pa, onako, srednji outfit. Ne, ni nešto. Stavljamo 6 i 7. 6, 7. Šta je ovo? Ne, ovako Rumi nikada ne bi se obukla. To je strašno. Previše loše. Stvarno? Okej. Idem dalje da se presvlačim. A šta još ima? Pokaži. Wow! Izgledaš kao princeza. Prelepo, prelepo. A da li ličiš na Rumi? Ne, uopšte ne ličiš. Ako mi je to dosadilo, probat ću poslednje odelo. Da, to je sigurno kostim Rumi. Pa, da li vam se sviđa? Wow,
Izgledaš predobro. Ista si, Rumi. Da, znala sam da će vam se dopasti. Okej, devojke, vreme da se slikamo. Da, hajde, dođi ovamo. I vreme da zapalimo selfie. Super, idemo dalje. Joj, sada najteže. Nastup. Moramo da vežbamo. Hajde, otpeve nešto. Hajde, hajde. Jao, šta je ovo? Pevaj glasnije. Nemoj da se stidiš. Ne, to nije baš to. Hajde, pokaži nam svoj glas. Kako glasno. Ovaj strašan zvuk su čuli svi fanovi. U šoku su. Nije im se dopalo. Previše glasno. Jao, prestani, dosta. Amira, to je bila loša ideja. Joj, moja noga. Mira, tvoja ideja je bila loša. Tačno. Imam mača, Rumi. Imam ideju. Hej, Alisa, imamo iznenađenje za tebe. Ovo je mača, Rumi. Uzmi ga. Stvarno? Ne mogu da verujem. Povezujem se s njim. Šta? Dao mi je glas. Nevjerovatno. Sad ću probati da otpevam nešto. Osjećam snagu u sebi. To je super. Hajde, pokušaj da nam otpevaš. Važi, sad ću. Moj glas je divan. Odlično ti, Alisa. Pokušaj glasnije. Da, uspelo je sjajno. Idemo brzo na scenu. Hajde, devojke, srećno. Gledajte, fanovi čak nisu primetili zamenu. Da, nova Rumi se odlično snalazi. Kako je divno što je sve uspelo. Publika je presrećna. Devojke, vi ste najbolje. Svaka vam čast. I svi vas vole. Ne mogu da verujem da nam je uspelo. A fanovi ništa ne primećuju. Baš mi se sviđa da budem na sceni. Osjećam se kao prava zvezda. To je najbolje osjećaj na svetu. Da, potpuno se slažemo. Volimo vas! Da, obožavamo vas! Alisa, ti si divna. Baš nam je drago što si postala deo našeg tima. Devojke, hvala vam puno. I meni je mnogo drago. Koncert je prošao sjajno. Bilo je baš uzbudljivo. Kakav je ovo portal? Ne, to je opet demon. Devojke, morate ga uništiti. Jao, čekajte, nešto nije u redu s njim. Pa to je bila Rumi. Ona je sama pobedila demona. Devojke, su ti već našla zamenu? Ćao, ja sam tvoja glavna obožavateljka. Možemo li se slikati, molim te? Dobro, hajde. Ali to je baš čudno. Dakle, ovdje je moja kopija. Devojke, hoćete li mi nešto objasniti, jeli? Malo kasnije. A sada, hajde da se slikamo. Da, i Rumi se vratila. I koncert smo održali. Cool. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. A vidimo se uskoro. Ćao, čao društvo.